Ako vam dečko ili devojka kaže nisam spreman za ozbiljnu vezu, ono što oni zapravo govore je u ovom momentu ja nemam kapaciteta da ti pružim punu ljubav, punu podršku, sve ono što jedan partner bi trebalo da pruži drugom partneru. Ako vi želite ozbiljnu vezu, stabilnu vezu, a i dalje ovu osobu vidite kao privlačnu, želite da budete sa njima, zapitajte se. Zašto je vama privlačno nešto gde nemate punu ljubav, gde nemate punu podršku, gde nemate onaj osjećaj topline odnosa, gde ste u svom detinjstvu naučili da je ovo nešto što treba da prihvatite.